Šta obuće za žurku? Da li će svi doći na rođendan? Da li će me pogledati? Kako da je poljubim? Svako od nas se suočio sa ovim pitanjima. Ako niste, ona vas tek čekaju. Tako i jednu Sanju, jednu Nevenu, Olivera i Luku, likove predstave koja se zove 6,5 najgorih muvanja od postanka sveta, na probu pred premijeru je otišla naša Irena Štikovac. Irena, da čujemo, jesi li ti uspela već da pokupiš neke ljubavne savete? Majo, kažu da je ova predstava za tinejdžera, ali s obzirom na to kakve sam savete ja ovde čula iza kamere, ja bih rekla da je i za odrasle, makar nek se podsete nekih saveta, neće da škodi. Inače, od svih saveta koje sam ja dobila, rekla bih jedan, a to je da se ljubav ne uči, ona sama dođe, a kome još nije došla, oni imaju recept za to da probaju u toku. Ja sam im malo zasmetala, ukrala sam i glumicu jednu i rediteljku, a evo prvo će dati priliku glumici Ani Mariji Stamenković da govori. Dobro večer i dobrodošli na naše finalne probe pred premijeru predstave koja je u četvrtak, 11. aprila. Na ideju da radimo ovu predstavu 6,5 najgorih muvanja došli smo nakon završetka Akademije prošle godine i pošto već dugo svi se bavimo dečijim predstavama, ali smo shvatili da nema puno predstava koje se bave tinejdžerima i njihovim problemima i ono što njih zanima. I kada smo pronašli delo 6,5 najgorih muvanja, svi smo se zaljubili u to delo i shvatili da to je nešto što je neophodno našim mladim generacijama. To je delo pisca Roberta Takarića, našeg pisca, koji se baš bavi tinejdžerima i njihovim problemima, koji će isto biti prisutan na premijeri i takođe on će ostati tu posle da se druži sa svim drugarima koji budu došli. Kakva je tvoja uloga? Ti glumiš Sanju, čini mi se? Jeste, Sanja slavi svoj 13. rođendan, tako da sve drugare pozivam na njen 13. proslavu njenog 13. rođendana. Sanja je jedna romantična duša koja veruje u iskrenu ljubav, koja ne voli toliko društvene mreže, koja voli da okuplja ljude, da se druži i da samo svi budu srećni. Nadamo se da ima još takvih Sanja. Hvala ti najlepše što si govorila za nas, a sada prelazimo i na Nevenu Dimitrijević, rediteljku. Nevena, o čemu se radi u predstavi? Ja sam čula da je u pitanju isključivo mlada ekipa. Da li možemo da ih nabrojimo? Možemo, naravno. Kao što je već moja koleginica Ana Marija spomenula, tiče se tih tinejdžerskih ljubavnih problema. Pored Ana Marije Stamenković, u predstavi igraju Maja Šumunja, Stefan Jeftović i Luka Radosavljević. Predstava nekako treba da pošalje poruku da je dovoljno da budemo samo ono što jesmo i da na taj način možemo sve da postignemo, da je iskrenost u tim odnosima nešto što je najbitnije i da u tim prvim tinejdžerskim ljubavima se zapravo o tome učimo i da je to nešto što je najteže biti iskren, otvoren i iskazati svoje emocije. Da li ste i dalje studenti ili ste završili studije? Oni samo što su završili, a ja sam četvrta godina već završila. FDU, je li tako? Da, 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 da. Dobro. Reci mi sad još za kraj, kada je premijera? Mislim da je to vrlo bitno da naglasimo s obzirom na to da čini mi se da su ovo već generalne probe. Da, ovo su generalne probe. Premijera je u četvrtak 11. aprila u 19:00 na maloj sceni Teatra Vuk Kult. Jesu karte rasprodate? Pa jesu. Jesu? Skoro da jesu. Odlično, skoro da jesu. Znači ima još prostora da se kupi. Ima još prostora, da. A ja bih pozvala i ostatak ove sjajne mlade ekipe da nam se pridruži i mislim da će oni zapravo se najbolje odjaviti. 11. april. Teatar Vuk. 19:00. Premijera predstave 6,5 najgorih muvanja od postanka sveta. Vidimo se. Majo. Pa šta da kažemo, preslatke su, hvala ti Irena, puno pozdravi svoje sagovornike, bila je ovo naša Irena Štikovac.